Jok. Da me približimo zvučnik, brate, pored uveta. Bolje tako ga ne svipadam. Sa zvučnikom? Nije, sad ti sekira. Sekira i zvučnik, on ustane, ja sekiram. Mamu ti jebe. Nemam, ti je mnogo težak zvučnik. Kao krene ka njemu, ja ću ga pomeriti. Mnogo je težak. Znaš ono Japance o Zigiri? To da pustimo. Ne znam ja koji su ti. Može ti. Ne znam da li ima kabla to. Može, ajde pomoći. Ne znam da li će moći do tamo da dovodi. Šta je pičko? Si lepo pajkila? I nema dube ništa, idemo kući. Mislim, ja sam kući. Šta nećem doći, a? Ma kaki kurac, Onda dođe, ja idem gajbi, brate. Idem i ja.